izvan mreže. Oružje i hrana. Zatvoreno je! Čak i za tvog omiljenog Stigbota. Pa ja ne mogu vjerovat svojim očima. To je Clint! Bog Temi. Više ni ne zoveš. Čekaj malo, gdje je moja prija Shannon? Nije više je nema. Kako to misliš? Nema je, Temi. Clint, baš mi je žao. Trgovina. A ovo? Hoće li biti dosta? Mala, zadnji put kažem da možeš trgovati samo stvarima jednake ili veće vrijednosti. A iskreno, sve što si mi dosad pokazala je smeće. A što je s mojim mrežnim? Ne prihvaćamo mrežni kredit ovdje. Ali možemo razgovarati ako mi hoćeš prodati taj svoj mač. Ne mogu vam dati svoj mač. Pa mala, žao mi je, ali nećemo poslovati. Čekajte, sigurno imam još nešto ovdje. Sigurno imaš. Aha. A što je s ovim? Odakle ti to? Bilo mi je u torbi. Znaš li uopće što je to? Ne znam. To je nevjerojatno zao artefakt pod imenom Okaljani pehar. Priča se da ima moć da ovdje dovede bića iz noćnih mora. Dobro, koliko nudite za okaljani pehar? Ne, hvala. Ne želim s tim imati posla. A zašto? Pa to je komad čistog zlata. Zato što je ukleti artefakt, a sad se gubi iz moje trgovine. Gledaj ovo! Modificirani pištolj M960 sa spiralnim spremnikom za 100 metaka. Potpuno automatski. Posebna narudžba za Shannon. Ne mogu to uzeti. Clint, ona bi tila da to imaš. Tila bi i da imaš ovo. Znala je koliko voliš revolvere. Revolveri. Zvala se tvrdoglavim malim Stigbotom. Ne znam što da kažem, ja mislim da nemam ni kredita za ovo. Ma gluposti, Clint. Moraš me platit posle sljedećeg posla. Šta je, Clint? Taknile te moje riči. Ne, Temi, ja se ne vraćam. Kako to misliš? Idem kući. Ne mogu ovo uzeti. Ne, dobro je. Gledaj na to kanadar za opraštaj. Ovo je valjda zbogom onda. Ti se bome trudiš da tako zvuči. Zbogom, Temi. Hvala na svemu. Zbogom, Clint. Pretplati se.